iskoristila bih sad već ove finale kampanje da pozovem što veći broj, u stvari da pozovem sve sugrađane da u što većem broju izađu na izbore 17. sada u nedelju 17. decembra i da glasaju prvo po svom nahođenju i da glasaju na osnovu toga kako percipiraju svoj život u ovom trenutku. I da preporučim da glasaju za nas, jer, to je za broj 7 na republičkom nivou, jer samo za nas mogu da tvrdim da ćemo ostati na ovoj strani i posle izbora. Naravno, kao koalicija želimo da pozovemo naše sugrađane da izađu na izbore, da glasaju racionalno, da ne glasaju za ljude koji im nude novac za glasove, jer to je jedan vid ovde opšte prihvaćene korupcije koja je potpuno abnormalna i suprotnosti sa zakonom. Znači, ako neko nudi novac da bi glasali za njega, sigurno će nanijeti štetu i budžetu i gradu i državi, jer od samog starta vidimo da se radi o jednoj kriminalnoj priči. Ovdje imamo jednu čudnu notu u kampanji SNS-a koji pominju neke kliničko-bolničke centre u vrednosti od 100 miliona eura, pominju se neke brze saobraćajnice prema Višegradu, obilaznica, magnetne rezonance i tako dalje. Živimo u ovom gradu i ovaj novi vid prevare, ova jedna halucinacija koja je zahvatila Srpsku naprednu stranku pored notornih laži ranije izgovaranih je sasvim nešto novo. Tako da pozivam ljude i građane da izađu i na ovim izborima uskrate podršku Srpskoj naprednoj stranci i kompletnoj patologiji koja ide sa njom. Toliko. Ja bih istakao da je ova izborna kampanja bila, iako kratka, veoma intenzivna. Imali smo intenzivnu i komunikaciju i saradnju, da kažem, sa građanima Užica i okoline. Iznali smo sve probleme i oni su svesni toga u kakvom je stanju Srbija i gde se mi nalazimo. Mi smo i naziv naš koalicije govori Srbija protiv nasilja, zna se kako je i proisteklo, iz čega. U Srbiji ima mnogo nasilja, raznog vida nasilja, da opet sada ne nabrajam, davali smo to svojim izjavama. Građani to jako dobro razumeju. Razumeju i tekako da koji su gorući problemi Srbija, pre svega je to jedno veliko siromaštvo. Građani većinski neka pogledaju svoje novčanike u svoje frižidere, gde će često naći nešto samo malo osim Aleksandra Vučića i njegove klike. Cela ova situacija mora da se promeni kako u Srbiji, tako u Užicu, da krenemo napred, da sklonimo sa vlasti ove koji nas 12 godina, da bukvalno kažem, terorišu na razne načine i da krenemo da se oporavljamo i da krenemo napred, ali na naš pravi način. Pozivam građane Užica da 17. decembra izađu na izbore i da glasaju za broj 7 na listi za Srbiju protiv nasilja. Ova naša država funkcioniše kao piramidalna štednja. I kao takva nije održiva i sigurno će pasti, bez obzira na ishod izbora 17. decembra. Piramidalna banka se zatvara u trenutku kad se spreči priliv novih ulagača i novih štednih uloga. Tako će biti i ovaj put. Međutim, ova promjena vlasti mora da se desi brzo. Kad kažem brzo, mislim na 17. decembar. Zašto? Zato što je to još uvek vreme kada možemo da iskontrolišemo štetu i da se oporavimo. Ukoliko budemo smenu vlasti prolongirali za godinu ili dve, ja verujem da se oporaviti nećemo. Zato pozivam sve građane da glasaju razumom i da glasaju po savesti. Po meni lično to je izborna lista broj 7 i završio bi ovo izlaganje parafrazirajući jednu od potpisnica Proglasa koja kaže: izađimo i povratimo našu državu, jer ova država danas nije naša, a nije ni država. Danas smo se ovde okupili još jednom da pozovemo građane da u nedelju izađu na izbore, da pozovemo studente, đake takođe da izađu na izbore, da pokažu da ne žele da se prodaju za neki smešan novac, da pokažu da neće da uče od države koja im pokazuje da sve može da se kupi. Takođe pozivamo naše stare sugrađane da izađu na izbore, da razgovaraju sa svojom decom, unucima, da razmisle pre nego što zaokruže broj. Mi im predlažemo i smatramo da u nedelju je potrebno zaokružiti broj 7 da bi ova zemlja krenula. Sa ovakvim ljudima koji sada vode zemlju, ova zemlja nema perspektivu.